Ok, evo nas, naravno imamo problem sa vremenom, ali sad šta da radimo, život je takav. Hop, šta je ovo? Samo sekund, da uključim štopericu. Dobro, ne računam u časove predavanja. Klik, klik, klik i još jedan klik. Evo ga. Dakle, počinjemo. Šta smo uradili na prethodnom času? Na prethodnom času sam vam spomenuo jednu stvar zašto je bitno omega C. I oko tog omega C, to je crossover frequency, to je frekvencija do koje vaš tracking sistem, koji izgleda ovako, neka bude, ajde, teo bez da ga napišem, iako to ne volim da pišem, ovde neka bude suma, ovde ulazim sa minusom, evo ga, hop, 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 ovde će ići x, ovde će ulaziti y, ovde je tačkica, i sad šta je? Omega C vam je crossover frequency do koje je manje više dobro, vaš sistem koji ima kružno pojačanje T od S, a ovdje ćemo da stavimo njegov modul, a S će biti J omega, neće da bude bilo koje S, jer crtamo bode plot, koji ste učili na raznim drugim predmetima iz kojih imate snimljeno predavanje, J omega, evo ga, to je to, i evo ga, hop, ovdje je omega C. I uvek oko tog omega C ima nekakva velika mudrost, nekako veliko uputstvo koje kaže izaberite toliko ili toliko. Šta je problem sa omega C? Ima više problema sa omega C. Jedan problem je ako imate usrednjen model sa frekvencijom FS. Dok kad važi taj model? Pa ono maksimalno što može da važi je FS4. Dakle, omega C će sigurno da bude manje od 2 pi puta FS pola, to je pi puta FS. Međutim, postoji još jedna stvar. To je jedna stvar koju sam ilustrovao prošli put. Kada smo pustili kroz kalem struju, i onda da biste pustili do visokih frekvencija struju, vama je potrebno, da imate brz sistem, vama je potreban aktuator koji ima nekakve megavolte. Dakle, to je ono što je problem. Problem je da li će moći vaš aktuator, da li će moći vaš sistem da izdrži tu frekvenciju. Recimo, primjera radi, želili biste, ne znam, neki tranzistorčić da vozite na nekoliko gigaherca, ne na gigahercima, nego na gama zracima. Mnogo bi vam struje trebalo da te parazitne kapacitivnosti punite praznite. I naravno, model tranzistora bi se uveliko raspao, karakterisali bi na parcijalni diferencijalni način. Šta je vaš limiting faktor? Limiting faktor za omega C su upravo aktuatori. Na visokim frekvencijama koliko ćete da davite, koliko ćete da cimate vaš sistem sa jakim naponima, strujama, jakim momentima, silama, ako radite neki opšti sistem automatskog upravljanja. Kod nas su samo naponi struje, pa lakša situacija. Uvek ono što vam kažu, jednostavno je, trivialno, odmah se vidi, to vam je uvek đubar ispod tepiha i to će da bude problem. Vrlo lako se može desiti da kad jednom izaberete omega C, napravite regulator, testirate sistem, zaključite da vam treba drugačije omega C. Glavni razlog će biti suviše veliko, excuse me language, cimanje, dakle suviše veliki napon i struje da biste isterali tako visoko crossover frequency. Jednostavno, neki sistemi po prirodi stvari moraju da budu spori. Dakle, uvek vam je mali automobil sa normalnim motorom u odnosu na autobus brži. Ok, to je to. Druga stvar koja je, jeste pitanje, kako ja da stabilišem sistem? Dakle, da bih imao sistem koji, kod koga povratna sprega nešto radi, ta povratna sprega mora da bude velika. Ako je velika, onda mi je ugrožena stabilnost. Šta znači ugrožena stabilnost? Može da se desi da obuhvatim kritičnu tačku minus 1, 0. Dakle, ovde sam zaboravio da označim, ovo je minus 1, 1, 1, minus 1. E sad, toliko od toga. Ovo ovde mi je S ravan. I zašto sam ja nacrtao opet? Ja sam nacrtao konturu onako kako ja mislim da uvek treba da se crta. Ima li pol u nuli? Nema li pol u nuli, nije zgorek da napravite jedan mali poluprečnik sa nekakvim rom. To programi za simulaciju ne rade, videli ste radosti Evrope kakve vam se događaju kad radite sa tim. Druga stvar je, zašto je to meni važno? Evo vidite, ako počnem crtanje od ove tačke, u šta se preslikava ova tačka? Šta je ovo T od S? T od S je jednako numerator of S kroz denominator of S. A i jedan i drugi su polinomi koji imaju realne koeficijente. Ako ja u polinome sa realnim koeficijentima ubacim realan broj, a to je upravo ovaj rojičić mali, ja ću da dobijem funkciju prenosa koja nema imaginarni deo. Dakle, meni, kad počnem ovde, bez obzira na to, ima pol, nema pol, će najverovatnije negde ovde, pa makar i u beskonačnosti, na realnoj osi, da počne moja kriva i
može eventualno da počne ovde. Čak mislim da je u onim primjerima bio i jedan takav primjer. Ali u principu ona počinje ovde jer nećete na DC-u da imate povratnu spregu gde imate minus i još jedan minus. To miriše na nestabilnost, što obično i jeste takav primjer. Dakle, najverovatnije će ovde negde da vam počne kriva. Ok, i ta kriva nekako kruži, nešto se događa tamo i ulazi u koordinatni početak. Zašto? Zato što te od beskonačno, najverovatnije, jeste teži nuli. Odnosno, ne najverovatnije, ono sigurno teži nuli. Nego je problem da li ste vi tu dinamiku modelovali ili niste modelovali. Biće ovde primjera koji ne teže nuli, ali imajte u vidu da je to wishful thinking. Dakle, pre ili kasnije ćete imati nekakav pol koji će dobri obori amplitudsku karakteristiku. E sad, šta mi radimo? Mi preslikavamo po ovoj ljubičastoj konturi i dobijemo sliku. Naravno, postoji mirorovana slika od te koja radi potpuno istu stvar, dakle, evo je ovde ova slika koja je od ljubičaste i sad kad bih ja znao to da nacrtam, što neću znati da nacrtam, to bi izgledalo nekako ovako, hop, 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 hop. E sad ovako nekako, ne, mislim ovo je baš malo umetnički ništavno, ali tako nekako bi bio njen komplement. E, sad zašto je ovo bilo bitno? Bilo je bitno zbog toga što nas interesuje sada da rešimo pitanje stabilnosti i pitanje margine faze. Zašto je ona važna? Evo ako, gde je vaša kritična tačka? Evo je ovde. Šta, kako možete da pristupate? Gledali smo jedan slučaj, to su jednopolne funkcije prenosa. 1 sa 1 plus s sa omega p. Ne mora da bude 1, nego može da bude nešto drugo, može da bude nekakva velika konstanta, ako bude neka velika konstanta. Šta bude? U svakom slučaju, šta se događa s takvim funkcijama? Takve funkcije koje su ovog tipa, neka to bude t1, taj t1 će otprilike ovako da vam izgleda. Ovako će da izgleda otprilike u letenju u koordinatni početak i u jedinični krug za t1. To je jedna varijanta. Ta varijanta vas uopšte ne sekira po pitanju stabilnosti. Dajte mi jednopolni sistem, kakav god bezveznjak zatvorit će vam povratnu spregu i to će da bude stabilno. Problem je sa sistemima višeg reda. A zašto je problem sa sistemima višeg reda? Ako imate, dakle, kako izgleda ekstreman slučaj ovoga, ekstreman slučaj je T1 ekstremno, a on je konstanta kroz S, integrator. I u tom slučaju ste se spuštali ovako u koordinatni početak. To ste već videli. Drugi ekstremni slučaj je T2, koji je ekstremno, koji je omega C na kvadrat kroz S na kvadrat. Zašto je ovaj važan? Ovo je važan zato što je on granično nestabilan, to je oscilator. I on se ovako vraća. Dakle, to je T2. E sad, šta mene interesuje? Mene interesuju sistemi koji su tu negde, koji su sistemi drugog reda, i meni je sistem drugog reda odličan model da ispitam pitanje fazne margine. Zašto je on odličan? Ako imate sistem trećeg reda, dao sam vam primer, ja se bar sećam, ja sam pravio taj primer, mislim da sam vam ga i pokazivao, jer više ne znam koliko časova imam, šta sam o kome pričao, šta nisam. Sistem trećeg reda je počinjao recimo odavde, u toj tački, i sad bi to trebalo uraditi nekom novom bojom, a je crvena boja, pošto je od njega treba pobeći kako se može pobeći, on je išao ovako, ovako, ovako i zatvarao se ovako. I obuhvatio je kritičnu tačku i on je kao takav bio nestabilan. I to je ono što je problem. Ne se postavlja pitanje, a kako ja takve sisteme da stabilišem? I šta ja treba da uradim da bih imao stabilan sistem kad je open loop? Ja se ograničavam na open loop stabilan sistem. Odgovor je da u preseku sa ovim jedinični krugom, koga kod Nyquista niko ne voli mnogo da pominje, taj jedinični krug vam je krug na kome imate omega c. Zašto? Zato što vam je modulo t od j omega c jednako 1. Dakle, ovo ovde vam je, ja ga zovem omega c krug, a taj krug zapravo jedinični je krug na kome je modulo t od j omega c jednako 1. I sada, da ne biste uhvatili kritičnu tačku, ako imate sistem koji je open loop stabilan, vi morate da ili uđete po krivoj prvog reda, ili da uđete po krivoj drugog reda u jedinični krug. Te krive drugog reda ćemo sada da proučavamo, pošto su one kritične, i proučit ćemo kako utiče margina faze, dakle udaljenost od kritične faze, kritične tačke izražena po fazi, dakle fazna margina, na odziv sistema. I to je ono što hoću sada da vam pokažem. E, zbog ovih par minuta sam ja potrošio silno vreme, nisam mogao da snimam od kuće, jer nemam tablu. E, ok. Hajde sad vidimo kako to izgleda u vašim beleškama za predavanja.
da se kritički osvrnem na njih, ali pre nego što ću to da uradim, da mi se ne desi greška, prvo se prebacim u ekran. Eto, sad sam siguran da sam se prebacio na ekran. Evo sam. I postoji jedan čudan tekst koji je bio u planu da bude završen i nikad nije bio završen, a zove se validity.pdf i nalazi se negde na sajtu, u vašem, naravno, kaže, veza između, piše radni materijal, veza između margine faze i Q faktora pola. Barkhausenov kriterijum, ako sam vas sa nečim udavio, udavio sam vas sa Barkhausenom, jer mi se više smučilo mistifikacija Barkhausenovog kriterijuma koji kaže kada vam sistem, na primer, oscilo, kada vam sistem ima pol, dakle da je kružno pojačanje minus 1 plus j od 0 za ovakvu strukturu sistema. Osvrt na Nyquistov kriterijum, to će da bude više napisano, dakle ovo je samo jedna kratka priča, znao sam da ću jednog dana morati to da napišem veliko, evo u fazi. I dođe smo do onoga što nam treba. Veze između margine faze i Q faktora sistema u zatvorenoj sprezi. I sad, modul T od J omega C jednako jedan, to mi je poznato, i ovde ide jedno izvođenje, koje sad, samo da vam izvrtim jednačine, imate ovako divne jednačine, i to je tipična bogonauka, dakle po Bogu Eriksonu, divne jednačine i odlične jednačine rade posao, jedino su teške za predavanje i razumevanje. Hajde da probamo sada, pošto se ova predavanja snimaju, hajde da probamo da to uradimo na neki jednostavniji način, a da dobijemo isto. Taj jednostavniji način je, koji hoćete do dva, hajde da probamo ovako, da počnemo sa maksimum. Kaže ovako, maksimum, sam uradio maksimi i uradio sam, ovo je margina, to je to, i uradio sam u octave-u, pa ćemo da probamo jedno i drugo. Dakle, šta je ovo prvo? Da li sam je rano ovo, vjerojatno je rano. Dakle, h je 1 kroz 1 plus 2s plus s na kvadrat. Kakav je ovo sistem? Sjetite se električnih merenja. Ako mislite da je mene jako potresalo kako će kazaljka na instrumentu, pogotovo na digitalnom, da se kreće, da li će da bude prigušen odziv ili neće da bude prigušen odziv, da budem iskren, bilo me baš briga. Međutim, poenta je u nečem drugom. Poenta je da vam se taj problem odziva kazaljke, da vam ne leluja puno, da vam nema ringinga, da ne osciluje, javlja u svim mogućim sistemima, a danas ćete da vidite kakve probleme to pravi u izlaznom naponu DC-DC konvertera. Dakle, evo ga optimalno prigušen slučaj kada imate dvostruki pol na realnoj osi. Ok, tako. Dakle, to je ta funkcija prenosa. Ta funkcija prenosa vam je H, ona vam je closed loop transfer function. Ok? Kakav je njen odziv, sećate se s električnih merenja. Zašto je ovde 1? Zato što kada DC zamenite DS jednako 0, funkcija prenosa mora da bude 1. Sljedeći korak je, ajde da se vratimo u open loop transfer function. Osnovni problem koji ljudi imaju sa razmatranjem sistema povratne sprege je da nemaju raščišćeno u glavi da li pričaju o closed loop transfer function ili open loop transfer function. Dakle, to morate da držite stalno u glavi, i meni se desi ponekad da se izgubim pa pobrkam, ali ništa, vratimo se, to popravimo. Dakle, šta je ovo? Ja sad kažem, kakvo je T za ovakvu closed loop transfer function? Dakle, ja sad sebe pitam, ja hoću da kad zatvorim spregu dobijem ovu jednačinu 1, a sebe pitam kako da napravim open loop transfer function, kako da napravim kružno pojačanje da bih to dobio. Uzmete i zapravo. I dobijete ovakvu jednačinu. Ovu jednačinu numerički da rešavate, setite se onog problema sa minimalnom realizacijom, onaj min real, odnosno minimum realization, odnosno mineral, kako mi to kažemo u slengu, tako nešto nije problem u simboličkom računu. Kažete rat simp, dakle ono što vam je, to je rational simplification, ono što vam je mineral, odnosno min real u octave-u, to vam je racionalna simplifikacija u maksimum. Bam, završeno. Sljedeća stvar je da to min faktorizuje. I sad pogledajte kako izgleda vaša funkcija prenosa. Dakle, ona je 1 sa s što množi s plus 2. Zašto ja to vama pričam? Zato što postoji ono što sam ja uzeo od Boga Eriksona, prepisao sam njegovih predavanja kako sam ja to učio. I to kaže sledeće. Pretpostavimo funkciju prenosa po open loop koja izgleda ovako. Sad mislim, ono, dobro, a zašto sam pretpostavio takvu funkciju prenosa? Evo zašto. Zato što sam hteo da imam odziv koji je klasičan odziv drugog reda, koji ću ja sad da nađem valjda negde, evo ga, i da bih njega dobio, kad njega uvrstim u closed loop funkciju prenosa, ja dobijem open loop funkciju prenosa koji izgleda ovako. Samo što je Bob to uradio u opštim brojevima, da bude još dalje od slušalaca, da vam nije jasno uopšte zašto, kako i šta. Dalje su tehnikalije. Kaže ovako, ne interesuje za bilo koje s, interesuje za j od omega, jer gledam Nyquistov plot. Uzmem pa zamenu.
Onda, pošto mi se negde pojavio problem da me pitao da li omega veće od 0, manje od 0, jednako 0 i šta reći, kažem, assume da je veće od 0, je zdravo, to smo završili. Onda ide TAPS. Šta je TAPS? To je apsolutna vrednost E od J omega. Dakle, TAPS je CAPS. Davno pradavne vremena, kad sam ja bio predškolski uzrast, nastavio je Unix. I onda su se oni silno zavitlavali sa davanjem imena raznim funkcijama, što mi dan danas shvatimo zbog toga, jer su ta imena ostala. E sad, TAPS je apsolutna vrednost T, a CAPS je kompleksna broja apsolutna vrednost u maksimum. Dakle, to je ta logika, TAPS je CAPS. Dakle, to je i evo ga kako izgleda. Sljedeća stvar je, ja uzmem i rešim da je taj TAPS na kvadrat jednak 1 pomak. Sljedeće pitanje, a zašto sam ja to uradio? Dakle, matematika kako se predaje, tu bismo rekli, nađimo rešenja funkcije, naravno niko ne kaže zašto tražite uopšte ta rešenja funkcije. Šta je zapravo hoću da nađem? Ja hoću da nađem crossover frequency. I evo kako nalazim crossover frequency. Ovaj TAPS treba da mi bude jednak 1. Sljedeće pitanje, a zašto ga dižem na kvadrat? E, čik, probajte ovo da rešite da je jednako 1 u maksimi direktno. Ali, pošto je 1 na kvadrat 1, onda dignete na kvadrat, izbjegnete ovaj koren ovde i očas posla dobijete rešenje. Uradite float svih tih rešenja i vidite koje je rešenje ono koje je pozitivno. Jer to omega c ne može bude imaginarno, ovo je otpalo, ne može da bude negativno i od 4 je ostalo 1. E, to je jedno rešenje na omega c. Dakle, omega c je drugo rešenje, dakle, prvo drugo, to je ovo, i ja ga izvučem, right hand side od toga. Ok. Mislim da mi je sad jasno odakle je Vx maksima došla u predavanje na drugoj godini i zašto je došla. Zato što ona mene spasila da ovakve stvari ja ne moram da radim ručno. Onda flopnem taj omega c da steknem predstavu gde je, to je nešto normalizovano, tu je nekde oko 0,5. Ok. I sad šta je ovo? Interesuje me kolika je fazna margina. Dakle, prvo hoću da vidim koliko mi je t od j omega, kad je omega jednako omega c. Ja se nalazim na jediničnom krugu u T od S ravni. Dakle, ajde se vratim ponovo, samo moram da vodim računa da slučajno ne zaboravim da se vratim što mi se već događalo. Dakle, what is my point? My point je, ova tačka ovde mi je za omega C. Dakle, to sam našao. I sad šta me zanima? Zanima me koliko je, gde se ovo nalazi. Da je modulo T jednak 1, to znam, odakle sam odredio omega c. Dakle, modulo t od j omega c da je jednako 1, ja odatle izvučem crossover frequency. A onda gledam koliki je argument t od j omega c i iz toga ću da izvučem marginu faze. To je to. To je ono što hoću sada da uradim. E, ajde da uradimo to sada. Uradimo mi to sada, polako. Prvo da prebacim se na ekran. Prebacio sam se na ekran. Dakle, neće biti gluposti kao ranije. Evo ga. I, hop, dobijem neki divan izraz, simpatičan, ide ovdje da se ručno računa. Simplifikovao mi to, sad jeste jednostavnije, ali da me baš obradovalo, nije me obradovalo. I šta je fazna margina? Pi plus taj argument. Jer taj argument je nešto negativno, pa koliko mi ima još do pi, do kritične tačke. Dakle, pi plus taj car koji je negativno. Evo ga, zamenite. Floatnete to. Dakle, kolika je vaša margina faze? U slučaju da želite optimalan closed loop transfer function, margina faze je 76.34 stepena. To je jedan od mogućih odgovora. Vidjet ćete da se mogući odgovori kreću između 45 i 90 stepeni, da je to pristupno, i preko 90 možda će bude sporno. E sad, ovo je moje izvođenje cele stvari na jednom konkretnom slučaju. E sad, možemo da se vratimo na nešto što zvuči naučno, što liči na bogonauku, odnosno na knjige, koje kažu ovako, pretpostavljamo da je T od S jednako S omega 0, zašto je omega 0, zašto omega 2, zašto ja podešavam da je cross over frequency, koja je frekvencija pola itd. Hajde vidimo sad o tom drugom primjeru. Dakle, prvi primjer smo prošli, da je x maksimum koji se zove margina, i idemo na drugi koji se zove margina general. I sad kaže margina general, kaže ovako, ajde ja sad uradim nešto drugo. Da ja uzmem i dopustim da mi transfer function bude drugog reda, da ima end value 1, dakle na step odziv će da bude 1 kao odziv, okay? Dakle pustite da je DC slučaj i dovedete signal koji je 1 i pustite da je njegova frekvencija 0, ovo je otpalo, ostalo je 1 kroz 1 što je 1, dakle to je unity gain i to je moja closed loop transfer function.
Taj closed loop transfer function je good tracking, zato što ima jedan na kraju, dakle na DC-u imate perfektan tracking. I sad se ja pitam, u tom slučaju, kako će meni da izgleda open loop transfer function? Sve isto što sam imao i ranije, samo sada sam začinio sa dva nova parametra, Q i omega t. Bam, uzmem izmnožen. Onda mineral, odnosno minreal, uzmem izmnožen to, evo dobijem. Vidite, racionalna simplifikacija radi posao, nismo se popeli na četvrti red. Faktorizujete vi to i opet dobijete ono što smo imali i kod bola. Dakle, imate integrator i jednokolnu funkciju prenosa. Zato su oni važni. Zato što vam open loop transfer function takvog tipa proizvodi onako divan closed loop response. Ok? E sad, t od j od omega, isto što sam radio ranije, stavim ds jednako i omega. Onda pretpostavim da je omega veća od 0, ali sad moram da pretpostavim i da je q veća od 0. Ok? Taps je caps od t od j od omega, evo je apsolutna vrednost. I sad šta je fora? Opet isto kao i prošli put. Hoću da nađem crossover frequency. Kako je nađem? Apsolutna vrednost je jednaka 1. Apsolutna vrednost na kvadrat je takođe jednaka 1, što mi odgovara da se rešimo ovo korenje. I kad se rešimo to korenje, dobijete 4 rešenja. I sad, od ovih rešenja ova se i odmah bacite u džubre, ovo sa velikim minusom bacite u džubre, omega t je pozitivno, koreni su pozitivni, ko je pozitivno? Evo, drugo rešenje. Dakle, omega c je right hand side solution for omega c od 2. Evo divni jednačaj. Okay. Već vidite, već obećava ova jednačina da to ručno morate da radite, dobra je šansa da biste već obustali. To je, ne znam za vas, možda ste vi vredni uporni, ja nisam. I što idemo dalje? Sledeća stvar je, hajde da vidim koliko je to. Gde mi je Q faktor jedna polovina. Zašto jedna polovina? Q faktor jedna polovina mi je onaj repeated pole, optimalni damping. I hoću da dobijem rezultat koji sam dobio ranije. Dobio sam rezultat oko 0,5 koji sam dobio ranije. To je to. E, idemo sada u opšti slučaj. Kaže, zanima me ovo TPM. Znate šta je to? To je two phase margin. Dakle, ovo je jednačina na putu ka marginu fazi. Hoću da vidim koliko mi je t od j od omega na omega c. Uzmite i zamenite. Naravno, šta ćete da uradite? Da rad simplifikujete i ovo ne da obećava kao lep izraz milina. E sad, sledeća stvar je da vidite kolika je margina faza. A ona je pi plus taj argument. Uzmete i pustite i dobijete začuđujuće pristojeni izraz i evas. Hajde da vidimo sada koliki je float od 180 kroz pi, dakle to su degrees, od ovog fazne margine, ako je Q jednako jedna polovina. To mi je prethodni slučaj. 76 stepeni. Aha, super. Dakle, 76 stepeni je za optimalni damping fazna margina za ovakav tip funkcije prenosa. Dakle, u closed loopu dobijem onu kazaljku sa električnih merenja s druge godine. Onda, druga stvar je, hajde stavim da je Q faktor 1. Zašto stavljamo Q faktor 1? Prvo, lako se računa s njim, lepo izgleda, a i Bob Erikson najviše voli taj Q faktor 1, uvek je obožavao da budu tako dempovani polovi. Uvek je to bilo dobro uputstvo, stavi polove sa Q faktorom 1. Važi, stavili smo polove sa Q faktorom 1. Kolika vam je margina faze? 51 stepen. Ove 51 stepen, odnosno 52 stepena, ćete imati prilike da vidite u algoritmu nekoliko puta. Ne morate da koristite ta 52 stepena, možete da koristite nešto drugo. Možete da koristite 76, možete da koristite 45 stepeni. Ali morate da budete svesni šta taj izbor kasnije znači. Što ćete vidjeti? I naravno, postoji jedno, postoji se pitanje kao, čekaj, 45 stepeni je jednako divna vrednost meni za marginu faze, onako simetrično. Prevod, nema bolji razlog. I uzmete, postavite pitanje sebi, onda uzmete da pogađate koliko je Q i u nekoliko iteracija, kad nemate preča posla, u dosta dobrom broju decimala dođete do ovog Q faktora 1.2 otprilike za, Q faktor, za marginu faze 45 stepeni. Ako baš hoćete marginu faze 45 stepeni, vi vašu jednačinu za faznu marginu izjednačite sa 45 stepeni. To bude pi četvrtina. Evo, lakše mi je bilo da sredim malo ko ja ručno, kažem, aha, dobro, ovo prebacim na ovu stranu, ostane mi pi četvrtina. I onda ja to tagujem, dakle, da mene bi sad pitao glavna grana, sporedna grana, među grana, koja će se baviti tim, da treba to uradim ručno. I ovu jednačinu ja svedem ručno na ovu jednačinu ovdje, koja takođe nije baš neki pojam lepote od jednačine.
onda uzmete i rešite to po Q i dobijete začuđujuće lepa rešenja. Evo ga, dakle, Q faktor je pozitivan i realan. Dakle, ovaj je negativan. Ovaj je negativan. Bar ne, ovaj nije, ne samo što je negativan, nego je još i imaginaran, ima imaginaran deo. Ovaj je takođe imaginaran. Ovaj ovde je negativan i ostavi samo ovaj jedan. Ovde je jako teško da prepoznate koji je onaj, jer su svi isti. Svi isti izgledaju, ono što zapazite dva na jednu četvrtinu, a ovo da li ima i na kraju ili minus ispred, ne primeti. Dakle, Q faktor za 45 stepeni je rešenje solution of the equation od 4, to je 2 na 1 četvrtinu. Floatnete Q 45 i dobijete ovo. Šta sam ja dobio pogađanje? Ovo ovde. Znači 1,8,9, 2, i ja sam rekao 0,5, a ono nije 0,5, nego je 0,7. Okay. Mogu sam da dobijem ovde nešto lepši izraz, da sam stavio umesto 0,5, da nije dosadilo, da sam stavio 0,7. E, ovo je lepše i ovde ćemo da sejvemo, kako bi to ostalo za nove generacije, da ne ostane zaboravljeno i izgubljeno po mene da računamo. Okay. Ovo je bila suva matematika, algebra. Međutim, možete da se uradi na lepši način. Okay. Dakle, cela ta priča vam je ispričana u vašem radnom materijalu na sajtu. Još jedna stvar. Vremenski odziv sistema u zatvorenoj stresi. Dakle, closed loop transfer function. Hoćete da vidite kakav je step. Step za jednopolnu funkciju prenosa, evo. Poznata stvar. Step za dvopolnu funkciju prenosa, upravo ono sa QP i omega P, koji izgleda ovako, koja može da se napiše sa damping faktorom, koji je recipročna vrednost Q pola ili tako nešto, to je ovaj oblik. I kad napišete u tom obliku, kad invertujete tu Laplacu, dobijete jedan divan izraz. Mislim, trebali da vam kažem da ovo bez računara može da se izračuna, ali suviše vremena vuče i ne donosi vam radost zašto biste to radili. Prema tome, to je taj slučaj. Poseban slučaj je kad imate optimalni damping, kad imate Q faktor koji je jedna polovina i tada imate sekularni član i ovako izgleda ovdje. Zašto je to potrebno? Potrebno je za ono što sledi. Ovoj zeta faktor je damping faktor i on je vezan za Q faktor, odnosno za magnetnu fazu. Sad ćemo da pređemo i na primere. Međutim, te primere ćemo da uradimo malo drugačije. Dakle, šta je ovo? Yes, Bob, no, Bob. Okay. Bob mi neće zameriti. Ovde nedostaju komentari, naravno. Šta je ovo? E, vi ste stara generacija. I vama nisam predavao Jupyter, koji je jedan divan ovako browserski environment da koristite u njemu Vue. To je dosta zgodno, jer ja onda posle eksportujem nešto što mogu da kačem ovako na sajt. I kažem ovako, package load control, ok, to je to. I onda ide H, to je closed loop transfer function, za Q koje je 0.25, ok, i kako to uzmem i napišem, pazite, Q je 0.25, jedna četvrtina. Nije jedna polovina. To je transfer function od 1, 1, 4, 1. I transfer function H, closed loop transfer function, za Q koje je 0,25, je ovako. 1, 6 na kvadrat plus 4, s plus 1. Dakle, ovi svi brojevi koeficijenti imaju svoje jedinice mere, ali o tome bolje da ne pričamo sada, niko ih ne piše u jednoj automatičnosti funkciji. Ok. Drugi ćemo da uzmemo slučaj kad imamo Q faktor 0,5. Onda neće biti četvorka, nego će biti dvojka, okay. Jer je jedan kroz kuru to mesto. Za sve ove sam smatrao da mi je omega p jednako 1. Dakle, kako bi to išlo, to bi bilo ovako, nekde bilo ovde, pa onda kažem da je markdown i kažem da je omega p as 1. Ok, to je to. Mislim, rekao sam da komentara nema, što mislim nije ništa neobično. Ja sam pravio. E sad, sledeća stvar je kada je Q faktor 1. H Q 1, Bobova omiljena closed loop funkcija prenosa, 1 s s na kvadrat plus r plus 1. I onda imamo H Q 1, 2. A šta je to H Q 1, 2? To je upravo onaj optimalni slučaj, kada imam marginu faze 45 stepeni. Dakle, tada mi je otprilike 1.2 Q faktor. Čak mi je mrzelo da tu kucam pun broj, nego sam stavio 1 sa 1.2, to je ovo ovde. I to 1 sa 1.2 je vrednost, pošto ovde na zapetama ne moram da lepim, to je vrednost koju imate za marginu, Q faktora za marginu faze 45 stepeni, o čemu sam vam pričao pre par minuta, da niste zaboravili kako mi gledamo.
What is the point? Step response. Dakle, ona divna jednačinica koja je ova ovdje. Ja ne znam što vi vidite iz ove jednačine, ali ja malo što vidim. Ali ovdje vidim te kako. A to će kaže ovako. Ako mi je Q0.25, mislim baš lepo, nema premaše, samo što ću da prekosatru da čekam da mi sistem uđe u stojna strana. H0.5, odlično, nemam overshoot, ali to mi je posljednja šansa za odziv bez overshoota. Sve preko toga će biti overshootnuto. E, u slučaju Bobovog omiljenog, da je Q jednako 1, dobijete ovu žutu krivu. A ako malo preterate i stavite na dimu faza 45 stepeni, dobijete ljubičastu krivu. Pazite, vreme, razlika, je li brže sa ljubičastom? Jeste. Ali nije neka velika razlika. Međutim, u ovoj šutu se vidi razlika. I zato, šta, da mene pitate šta je dobar odziv, ova dva. Dakle, tu negdje između, ja mislim da je dobar odziv i tako treba potisati margin faze da biste dobili takav odziv na step response. Ok, to je dobro, ništa drugo. E sad, ajde vidimo kako to izgleda u open loop. TQ 0.25 je minimalna realizacija i ovdje minimalna realizacija odradila posao. 0.5 odradila posao. 1 odradila posao. 1.2 određen posao. I pogledajte kako vam izgleda bode plot u ovim slučajima. Dakle, ovi slučajevi su nanišanjeni tako, a nisu uopće nanišanjeni tako, oni imaju različite crossover frequencies. Dakle, nisu baš direktno poredivi. Dakle, da bi bili direktno poredivi, trebali bi malo da ih modifikujemo, da imamo crossover frequencies koje su na istom mjestu. Šta to znači? To znači da ovaj sistem sporiji od ovog sistema, od ovog sistema, od ovog sistema. Evo kako izgledaju njihove fazne karakteristike. I šta je ovdje bode plot? Ovo su bode plotovi od closed loop transfer function. Jel može da to nominalno mi pitanje? Da li može da se crta bode plot za funkciju prenosa u zatvorenoj stresi? Bode plot može da se crta za bilo koju funkciju prenosa, uključujući i funkcije prenosa u zatvorenoj stresi. Jedino pitanje je šta će da vam kaže. Šta mi ovaj bode plot kaže? Da na ovim frekvencijama gde mi se sve poklapaju, to je dobar tracking sistem. Onda prvi počne da davi najsporiji sistem, to je plavi. Pa onda onaj malo manji spor, pa onda žuti baš lepo se ponaša, ne može da se kaže. Nije čudo što je Bob omiljen, a ovaj ljubičast ima čak i malo ringinga ovdje. I oni do ovih 10 na 0 imaju, dakle do omega p, jeste, 10.01, jeste omega p, imaju propusni opsek. Koji je propusni opsek. Imaju dobar tracking, dakle propusni opsek trackinga vam je tu negde oko 10. Fazna karakteristika, eto je fazna karakteristika. Dakle, što spori sistem, to je grđi odsvijek. To je no-bob. Okay. Sedim ja tog no-boba i ja ću to posle da eksportujem i da lokačem na sajtu. E sad, slična takva stvar, sam polako da vidim, jest Bob. Dakle, po Bobu Ericssonu ista stvar. Međutim, šta ćemo sada da uradimo? Sad ćemo da uradimo analizu u slučaju da mi je za sve funkcije prenosa koje razmatram, za različite Q faktore, crossover frequency isti. I taj crossover frequency učestanost jediničnog pojačanja, dakle to, crossover frequency, je 1.3, dakle 1 kilo rad jednu sekundu. Neka bude tako. Za primjer, baš mi briga šta je, brojevi su, ne računam, ja računam brojevi. I šta se događa dalje? Kaže ovako, omega p je jednako, odakle ovo, omega p i omega c, pa iz Bob Ericssona, dakle iz onog vašeg, da je omega p jednako ovome, odnosno tu ima i lepših stvari, lepših p-ovih veza između omega c i omega p. Dakle, iz ove jednačine sam ja izvukao koliko treba da mi bude omega p za dato omega c u zavisnosti od Q faktora. Dakle, ovu jednačinu treba uraditi. Ona, nažalost, nije numerisana. Dakle, to su, sad uzmem flomaster kad pišem program, ali nećete se vidjeti. Čekaj sam da pravim. Dobre. Nisam prikazio tablu dok sam ovo pričao. Dakle, ova jednačina mi je dala vezu između omega c, omega p i Q. I ja sam taj omega p menjao od funkcije prenosa do funkcije prenosa da bi držao crossover frequency isto, da bi bili sistemi fair uporedni. Okay. Gde sam bio? Bio sam ovdje, u Jupiteru. I imam vas. Dakle,
evo kako izgleda funkcija prenosa za prvi slučaj kada je Q faktor 0.25. Onda znate šta ide dalje, copy paste. Sve isto, samo kažem da je Q faktor 0.5. Evo mi je funkcija prenosa. Q faktor 1, evo mi je funkcija prenosa. Možete zamisliti ovo, raditi ručno, da bi se obezbedilo ilustracije da biste izgradili osjećaj. Vama računar omogućava da za male pare izgradite osjećaj brzo, lako i efikasno. I to je moja suština što se treba da kaže. Zato su vam softverski alati važni. Jer ako ste nepismeni u korišćenju softverskih alata i računara, imate ozbiljan hendikep u odnosu na druge na tržištu rada. Ok, a pritom ćete vidjeti sam nešto više. Q faktor 1, 2, evo kako izgleda funkcija prenosa. Pogledajte na što je liče u gradu. Već ovo je teško da se gleda. Continuous time model, a da vidimo stepove. Ovo su takozvani fair stepove. Zašto su fair stepove? Svi imaju isti crossover frequency. Dakle, svi će one megavolte koji su bili zahtevani za kalen da zahtevaju isti. Otprilike. I evo kako to izgleda. Dakle, vidite da sad razlike nisu tako velike. Vidite da vam je step sa jednopolnom funkcijom prenosa vrlo nalik na step sa repeated pulse. I vidite šta vam znači ring. Pogledajte koliko su bliski u dolasku do nominalne vrednosti žuta i ljubičasta kriva, ali ljubičasta ima čestit overshoot. Stoga moram da podržim Boba Eriksona u izboru Q faktor 1. Q faktor 1 imaće prebačaj do skoro 20%, nekad smeta, nekad ne smeta, ali će imati brz ulazak u stojno stanje. Ovaj crveni će da se čeka još da bi ušao u dobi, obezbedili nominalnu vrednost izlazne veličine. Ok, i sad pravimo open loop transfer functions. Dakle, prvi slučaj 0.25, prošlo. Drugi slučaj, prošlo, nije ne 0.5. Treći slučaj, prošlo. Četvrti slučaj, prošlo. Zašto je ovde ponovljen da je prošlo? Zato što ćete vidjeti posle slučaje gde ne prolazi. I evo kako izgledaju bode plotove. Šta uočavate kod ovih bode plotova? Uočavate da svi imaju isti crossover frequency od 10 na 3. I šta se događa sa fazom? Sa fazom se na tih 10 na 3 događaju bitno različite stvari. Ali te različite stvari će da naprave različite energetske faze. I sad, kako izgleda bode za ove closed loop transfer functions? Kao što vidite, do tih 10 na 3 manje više svi su dobar tracking sistem. Posle toga ide na roll down i to je fazna karakteristika. Dakle, naravno učenje cele ove stvari, vidite koliki Q faktor pola vam treba, odnosno kolika vam margina faze treba. Dakle, ajde kažemo, negde od 45 stepeni do, ajde čak i 90 stepeni može da se podnese, to su dobre faze. Ok? Dakle, yes bob, no bob i imamo primjer 3. Ovo je primjer 3, gdje će za sebe. Primjer 3, samo sekund sada. Primjer 3 kaže sledeće. Ovo je sinteza sistema automatskog upravljanja. I taj sistem automatskog upravljanja će da izgleda na sledeći način. Samo sekund da se ja prebacim na kameru. I kako će da izgleda sistem? Sistem će da izgleda kao ovaj sistem koji sam ja nacrtao. Evo ga sistem. Neće da ima ovakvu funkciju prenosa, open loop. Nego će da počne sa jednim P od S koji će da bude bezazlena funkcija. Dakle, ja ću da počnem sa plantom koji će da bude T0 od S koji je 1 sa 1 plus S plus ne S, nego 3S. 1 plus 3S plus 3S na kvadrat plus S na treći. Ups. Taj sistem je sistem trostruki pol, dakle to će da bude 1 sa s plus 1 na treći, dakle to je to. Ovo je funkcija prenosa koja, kako izgleda u Nyquistu? Kad biste Nyquistarili to, ovaj T0 bi vam izgledao ovako, evo ga jedinični krug. Gde počinje? Stavite da je s jednako 0. Kad je s jednako 0, to je 1, ide ovako. Za bilo koje veće s, to će da po amplitudi klizi dole, a ući će u koredni početak od ozgo, jer će biti kao, jedan, kao s na treći. Dakle, bit će nekakav ovakav
Nikastan dijagram. U onoj prvoj polovini, čekajte da ga ja malo zacrvenim da ga vi bolje vidite. To je to. I šta ja moram da uradim? Ovo izvesno ne kači moju kritičnu tačku. Dakle, sistem će biti stabilan. Jedini problem je, a šta da radim s tim sistemom? Kako je njemu da zatvorim povratnu spregu da bude nekakav tracking? Da bi imao nekakav tracking, dobar, ja moram da napumpam kružno pojačanje. I moram da ga podignem tako da dobijem nekakav omega C, da bude dovoljno brz da bi postigao ono što želim da postigam. To je to. I ovdje će da ide suma. Ovdje će da dođe moj signal x na plus. Okay? Ovdje nije pisao plus, evo sad piše. Minus će da se dovede y. I kako ću ja da ovdje napravim pojačanje? Evo ovako. Ovdje će biti t0 od s. Prva stvar, ja ću da ubacim konstantu. E sad, tu konstantu ne znam kako sam označio u programu, to je konstanta. I ta konstanta će da mi obezbedi da uz pomoć te konstante dobijem veće kružno pojačanje. Dakle, da počnem ovako nekako. Međutim, šta će se desiti u tom slučaju? Postaću nestabilan. Sljedeća stvar, tu je sad sečete uši da biste postigli druge efekte. Dakle, ja moram to da ustabilišem. Ja ću da uradim loop shaping. Ja ću da promenim frekvencijsku karakteristiku. I to ću da promenim frekvencijsku karakteristiku tako da ću da je provučem ovako nekako. Međutim, ta frekvencijska karakteristika će da napravi drugu manu. Ta mana je što će ona da mi obori pojačanje na niskim frekvencijama. To je ono što je problem. Dakle, meni je ona pokvarila tracking, pokvarila mi je funkciju prenosa. To će da se zove H, ne H, nego G, ja mislim da sam ga tako označavao, kompenzator. To je klik. G, klik. A onda ću to da uzmem da popravim, tako što ću da dodam još jednu funkciju prenosa, još jedan kompenzator koji se zove lag kompenzator, na red, koji će da mi podigne na niskim frekvencijama pojačanje. Dakle, lead mi je uradio crveno, a lag će da mi podigne na niskim frekvencijama pojačanje. Dakle, šta je bio lead? Lead je bio crven. Dakle, ovo je lead, a lag će da mi obezbedi povećano pojačanje na niskim frekvencijama i na taj način ćemo da uradimo loop shape. To se sve nakarika kaskadno na ovaj T0. Ovdje će da bude moj izlaz y i uzmem i zatvorim povratnu spregu i evo je naša povratna sprega. Ovo, gdje imate gain, lead kompenzator i lag kompenzator, se zove sinteza lead-lag kompenzatora. I to je common knowledge. Kako je to došlo na predavanja iz energetske elektronike 2? Bila neka odbrana doktorata u NETH Cirih i znam tačno ko je sedeo, Johan Kohler, Hans Ertl iz Beča, njegov školski drug koji predaje isto energetsku u Beču i ja, kao članovi komisije tu i naravno, znate, fundamentalne priče, pričamo tračeve i kaže, zamisli koga mi je Simon doveo, nekog koji nije znao da sintetiše lead-lag kompenzator. I ja to uzmem, stanem i ćutim, rekao, koliko mojih zna da sintetiše lead-lag kompenzator. I tako je lead-lag kompenzator kao posledicu naše priče o Simonu Roundu i njegovom studentu iz Novog Zelanda su došli do toga da sam ja ubacio ovo. Ovo se na nemačkom govornom području smatra kao common knowledge. Tamo uglavnom znaju automatiku. Drugi je bio tog leta Žarko Božić, moj drug koji u Stuttgartu radi. Kaže, ovdje ne može niko da ti nađe posao ako ne zna da podesi regulator. Ups, sljedeće godine, evo, podešavanje regulatora. Ajmo sada da podešavamo regulator. Podešavamo regulator ovako kako sam rekao, a posle ćemo to malo da formalizujemo. Ok. Dakle, ja ne smijem da zaboravim sad. Ekran, vraćamo se na ekran. Sa tom ekranom ja hoću. Šta? Treba mi ovo i... Evo, to se zove primjer 3. Vrlo logično ime. Zašto se zove primjer 3? Zato što je sistem trećeg reda i ima dve trojke u prenosnoj funkciji prenosa. Prva stvar, package load control. Ok. Sljedeća stvar, transfer function je onaj kako sam rekao, 1, 3, 1, 2. I to je ta funkcija prenosa. Važi. Bode uradite od toga, sad ova mašina će crpne, neće, dobro. Kao što vidite, od 0 decibela počinje. Dakle, sve se nalazi u jediničnom krugu. Amplitudska karakteristika posle surova se nulu. Prema tome, s ovim ne možete napraviti nestabilnost uz najbolji volju.
I to je to. Sljedeća stvar je, križem, čekaj ovako, ovaj jedan na kružnom pojačanju mi nije dobar. I ja ću sada da podignem frekvenciju, crossover frequency, na 1000 radijalnu sekundu. I podići ću pojačanje 1000 puta, dakle imat ću grešku ustaljenog stanja negde u jedan promil na taj način. Samo podizanjem kružnog pojačanja. By the way, 1000, ok. 10 minus 2, 10 minus 3, 1, 1, minus 120 decibela, dakle to je treći red, šta će da bude? 1000 vam je 60 decibela, pardon, neće biti 1000 radijan, 1 kilo radijan u sekundi, nego će biti 10 radijan u sekundi, zašto? Zato što je roll down od 60 decibela u delikatu, zato što sistem nije prvog reda, nego je sistem trećeg reda. Dakle, 10 radijan u sekundi će mi biti propusni opseg, neki ovako oveći sistem. I ovde, otprilike, šacujem da hoću da postavim crossover frequency. Šta treba da uradim? Pročitam 60 decibela. Aha, minus 60 decibela. Hoću da podignem krivu 60 decibela na gore. Umežem se krivu i ja sam to uradio. Nije baš egzaktna računica, ali nije mi daleko. Ok, uradim bode od toga i, kao što vidite, počinjemo sada sa 60 decibela. Kako će da izgleda moj po deva minutu ka aproksimaciji closed loop transfer function? Ovako. Ovde će da bude na 0 decibela, gde god je 0 decibela manje. Kad padne ispod 0 decibela, pratite open loop transfer function i to to. I ja imam do 10 na prvi dobar tracking. Ok, to je dobro. Kako izgleda fazna karakteristika? Ta fazna karakteristika će da mi usreći. Uvek je problem što uz neku divnu amplitucu karakteristiku dolazi ružna fazna karakteristika koja vam napravi instabilnost. Nikvistirate to, i to na klasičan način, i evo jednu klasičnu Nikvista. I sad, pazite šta je ovo, ovo je 1000, a kritična tačka se nalazi na minus 1 i od 0. I sad, mislim, šta je mogu da uradim sa ovo? Ništa. Dakle, ovo najverovatnije je nestabilno, međutim, ovaj dijagram toliko nevidljiva mi je ta kritična tačka da moram da ga zoomiram. Onda uzmem i zoomiram to, jesam to zoomirao ovde. Nisam zoomirao. Nisam zubirao, čuvim da nisam zubirao. Nikoj ste te jedan naži, sad ću ja tu da dodam bilo ovu jednu. Ovo nije bilo ovo. Ne, nisam to hteli. Da li smo nešto drugo. Da ovo poplavim, da pritisnemo bilo ovo. Onda da iskopiram ovo, Ctrl C. Taj Ctrl C ovdje uvodim Ctrl V. I šta je sledeće? Kažem Nexus. Od minus 1, 1, minus 1, 1. Upravo ovo sa Nexus ima je izazvalo moj prestanak korišćenja Scilaba, zato što su oni to uradili two French. Dakle, bilo je x minimalno, y minimalno, x maksimalno, y maksimalno. Dakle, njih bi bilo minus 1, minus 1, 1, 1. I dok ja sad se pogodim sa svim tim programima koji koristim, ne, tu smo. Kritična tačka. Evo je kritična tačka. Šta se događa? Kako mi kačemo tu kritičnu tačku? Pogledajte, dakle, od ozgo mi doleće plava debela linija. Jer to je kritična tačka obuhvaćena u jedna. Okay. I šta ću ja da uradim sada? Ja moram sada da kaskadno vežem lead kompenzator, a šta će da bude taj lead kompenzator? Nešto što unosi fazu, što će da mi smanji phase kašljenje, kašljenje faze. I to se zove prednjačenje u fazi, odnosno lead kompenzator. I ubacujem lead kompenzator. Taj lead kompenzator će biti predmet u naših poslednjih časa, kada vam ispričam neke formule za to. I šta se događa sa njim? Kaže ovako, lead kompenzator izgleda ovako. Ja sam ga napravio namerno da izgleda na taj način. Dakle, on nekoliko stvari ima, a osnovno je da on treba da vam očuva crossover frequency. Nećete da pokvarite crossover frequency. On ima prvo jednu nulu, a potom ima jedan pol koji dolazi kasnije. I pogledajte kako izgleda njegov body pol. Dakle, ovo za sada je vama pogođena funkcija. Međutim, ona uopšte nije pogođena. Postoji gotova formula koju samo primenite i napravite lead kompenzator. Taj lead kompenzator na 10 na prvi ima gain 0 decibela. I on ništa neće da vam uradi po pitanju crossover frekvenciju. Nećete nju da pokvarite. A njegova faza je takva da unosi pozitivnu fazu. I on tera do 80 stepeni. Uzmete i pomnožite sa H-lead vaše transfer function. Što dobijete? Dobijete ovo. Super. Dakle, moj sistem je postao sistem četvrtog reda. Odlično. Bode od toga, evo kako izgleda.
I sad setite se onoga gejna koji ste imali ranije. Gde si? 60 decibela. Što veće pojačanje, to bolji trekking. Šta imate posle popravke? Posle popravke imate pokvar. Dakle, gain je pao na 40 decibela. Dakle, spustili smo ga 10 puta. Međutim, popravili smo fazu. I evo je ovde popravljena faza. Uzmete i nikvistujete to. Evo ga klasičan nikvist koga sam u onom radu hteo da napadnem i nikad ne stižem da napišem veliki rad za veliki časopis na tu temu, jer moram da snijem nastavu. Dakle, je li ovo obuhvata, da li ovaj veliki dijagram obuhvata crveni krstić ili me obuhvata crveni krstić? Meni možete da prebacite da sam mator i da ne vidim dobro, ali mislim da teško iko može iz ovoga da zaključi. Uzmete, izumirate i ne. Setite se kako je debela plava linija došla od osko, sada dolazi od osko, do duše je zažilet. Dakle, vi ste stabilni, ali ste zažilet stabilni. Dakle, nemate nikakvu značajnu marginu fazu. Okay. Kako je nikvistov plot, kad ga uvećate još malo, dakle minus 1,1, evo pogledajte, to je to. I sad, kolika vam je margina faza, izvucite ovde polukrug, stavite axis square, ovde radi axis square, sad nema ako, axis, da li će ovdje upali sa mnom? Sam mi ne promeni, poda, da. Nije, sve vredno. Minus 1, sve vredno, nije mogu bolje. Koliko vam je margina faze? Zamislite ovde kružnicu koju smo mogli da nacrtamo i ovo ovde parčenice, to je marginica faze. Dakle, vrlo je nemarginalna faza. Sljedeći korak je da toga napravite closed loop transfer function. Closed loop transfer function je minimalna realizacija od T2 sa 1 plus T2. To je ovo. Prvo, minimalna realizacija, kao što sam najavio, da ispunim svoje obećanje, nije uradilo posao kako treba, nije se sve pokratilo. Drugo, vi dobiste sada u funkciji prenose jedan divnu racionalnu funkciju sedmog reda. Mislim da vam je jasno sa kojom radošću sam ušao da predajem softverske alate u elektronici. Ovo ručno, baš čovek mora da bude vrlo vredan sa prisutnom telo i odsutom duha da se odbara. Kakav je step response? Step response je, kao što kaže, malo margina faze. Ringing, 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 ringing. Dakle, ovo ne da osciluje, nego nakon na ruku. I druga stvar, ima grešku koja može da se vidi u ustavljenog stanja. Zašto je to tako? Greška u ustavljenog stanja postoji zbog konačnog pojačanja nula, koje je sada 140 decibela. I to je to. E, kako ćemo to da popravimo, to će da nam kaže sledeći čas. Zaslužili ste pauzu. Sada će biti glavna fora, e, dobro. Nisam, snimao sam ovo ne pravo.